Devojke, ne razumem šta nije u redu sa mojom kosom. Brinem o njoj i pravim razne maske, a i dalje je kao slama. Ne razumem. To je zato što ne treba da farbaš kosu u plavo. Ako je farbaš u plavo, to je to. Kosa ti je kao slama. Šta, Nastja? Da li je to upućeno meni? Ne, ti si Knopa. Tvoja kosa je lepo negovana. Znam, zato nemoj da pričaš loše o plavušama. Ups, Knopa, zaboravila sam. Ti imaš periku, zar ne? Dosta mi te je. Moja omiljena kutija. Obožavam kad je puna. Wow, Dijana, koliko novca imaš. Jesi to sve uštedela? Da, devojke, jesam. Ovo je za poklon za roditelje. Ovo je za poklon za moju mlađu sestru. A ovo sam sakupila za auto. Zar to nije cool, devojke? Cool, Dijana. Dijana, kakav auto želiš? Za auto, Dijana, to je premalo novca. Čuješ li to? To je gladni slon koji traži da se nahrani. A ovo je lav sa povređenom šapom. Spašavam životinje svaki dan i potrebna mi je vaša pomoć. Vratimo ove životinje u vrhunsku formu i izgradimo domove za svaku od njih. Preuzmite našu igricu sada, naši prijatelji životinje vas čekaju. Devojke, hoće za sebe auto kakav imaju moji roditelji, velik. Beli sa crvenim sedištima, mogu da zamislim kako će mi odgovarati. Da li znaš koliko taj auto košta? Nikad nećeš skupiti dovoljno. Dijana, tinejdžeri ne voze takav auto, to je previše za njih. Devojke, ništa ne razumem. Da li vi to sumnjate u mene? Devojke, ja ću biti prvi tinejdžer sa ovakvim autom. Istina je, treba da sakupim novac za njega, ali imam jednu ideju. Jeste sa mnom? Jeli? Ljalja, ljalja, šta tamo pričaju? Mislim da je Dijana rekla da će imati najbolji auto ikad. Vau, blago njoj. Dijana, kako planiraš tako da zaradiš novac? Dijana, ne razumem, kako uspeš da skupiš toliko novca za auto? Devojke, zar nije stvarno? Za mene ništa nije nerealno. Jeste li sa mnom? Slažem se, ali ako kupiš ovaj auto, vozit ćeš nas u školu. Pa, koji je plan za skupljanje novca za cool auto? Šta god daj, neće uspeti. Devojke, otvorit ćemo akademiju za lepotice. Što? Ko bi uopšte došao tu? Mary, kako ko? Učenici ove škole. Svaka devojka želi da bude popularna i lepa, a mi ćemo ih to naučiti za novac. Slažemo se. Pa, devojke, hajde da napravimo plan. Hajde da zaradimo. Dalja, šta se dešava? Jana, možeš li da veruješ? Hoće da otvori akademiju za lepotice da bi zaradila novac za auto. To nama isto treba auto, Ljalja. Da, Jana, treba nam. I mi ćemo otvoriti akademiju, ali akademiju za pacove. Upravo tako, Ljalja, ti si sjajna. Da, znam. Idemo. Imaćemo i mi auto. Da, Jana, beli sa crvenim sedištima. To. Pa, Patriče, šta misliš, koja Karina se najviše slaže sa mojim manikirom, žuta ili plava? Điđi, pa u plavoj si najlepša. Ali, Patriče, žuta je bolja. Pa onda žuta. Patriče, može crvena? I u crvenoj si prelepa. Ili možda zelena? I u zelenoj si prelepa. Čekaj, Patriče, zar te baš briga? U svaku ću boju biti lepa ili šta? Điđi, meni si lepa u bilo kakvoj haljini. Patriče, moram samo jednu haljinu da izaberem. Jednu, da li razumeš? Onda crvena, Điđi. Okej, Patriče, znala sam da me najviše voliš u crvenoj. Pa, Julija, ima li rezultata? Pa, brovasti, pisala sam jedno i rekla je da imaš jako široke obrve. I to joj se uopšte ne sviđa. Ja sam isto pisao jedno i kaže da voli ćelave likove. Ukratko, na vašim dating sajtovima nikad neću naći devojku. Teta, bit ću sam do kraja života. Brovasti, zašto to misliš? Dora je odgovorila, zašto nećeš da ideš sa njom na sastanke? Zato što ne voli crvenokose. Da, dosadne su. Dora, nađi mi devojku sa normalnim imenom. O, brovasti, našla sam Filipa. Julija, ne zezaj se sa njim. Šta nije u redu sa njim? Kostija, šta ti je? Kostija, lupaš u moj ormarić. Ne dirajte ga, osjeća se loše. Društvo, kako biste se vi osjećali kad bi vas devojka obmanjivala? Šta, Karine raskinula sa tobom? Kostija, ako devojka raskine sa tobom, moraš da tražiš novu. Što, kukavice? Pa što da bude sam? Ne, nije raskinula sa mnom, ali me je izigrala. Čekao sam je na velikoj hladnoći sa velikim paketom i ona me je nazvala i rekla: izvini, mama majka mi je ne pušta kući, ali ja znam da njena majka nije kod kuće. Razumete? Kostija, njeno ime beše Dora. Koja Dora? Katarina! A, Karina. Akademija za lepotice, pa devojke, srećno nam bilo. Srećno. Dijana. Akademija pacova, pa srećno nam bilo, Ljalja. Jana, sreća je uvek sa nama. Akademija pacova?
Šta? Kako ste znale? One što uvek prisluškuju. Predosećanje. Niko neće ići u vašu akademiju lepotica. U ovo vreme niko ne želi da bude lepotica bez karaktera. Svi žele da budu toksični sad. Tijana, nemojte biti nervozna. Devojke, kako su one znale? Kako? Akademija lepotica i Akademija pacova. Fuj, kakav inat. Dima, ti i ja smo tako dobar par, čak i moja mama misli to. Svi moji prijatelji kažu da smo savršen par, čak i moji baba i deda misle to. A, cool. Dima, da li se dobro ljubim? Odlično. Još jedan onda? Može. Bravo, jedanska za vas koji se ljubite u školi. Nemoj da ih sezaš, Smiley. Napokon, Dima je našla svoju srodnu dušu. Okej, idemo na trening. Smiley, nemoj da budeš ljubomoran, bolje budi sa svojim Dijanom. Ona ne zna dobro da se ljubi. Željana, zašto sam tako strašna u poslednje vreme? Pa šta je ovo? Šta su ove trepavice? Šta je ovo? Blondi, predivna si, ja sam strašna. Ne, Željana, ti si predivna. Imaš prelepe obrve, kosu, trepavice. A šta ja imam? Tri čačkalice koje mi vire iz oka. Blondi, imaš predivne trepavice i moje su kao kod krave. Rastu u različitim pravcima. Da li znaš šta sam shvatila? Što? Mi smo obe strašne. Ajs, ukratko, treba nam tvoja pomoć. Ajs, molim te. Devojke, ako bude mogao, pomoći ću vam. Ukratko, Ajs, otvaramo akademiju za lepotice. Hoćemo da skupimo novac za cool auto. Pa ne mi, nego Dijana. Mi joj samo pomažemo. Devojke, znate da moja plata nije toliko velika. Mogu da vam dodam malo novca za auto sigurno. Ajs, čekaj, ne treba nam tvoj novac. Samo nam treba tvoj kafić za časove. Pa ne samo kafić, također treba da počastiš sve devojke toplom čokoladom. Okej, pomoći ću vam. Ali, ako kupite auto, vozit ćete Ajsa na posao. Dogovoreno. Akademija lepotica, postani lepotica Bane škole. To je moja mala izmislila. Ko je to postavio? Akademija pacova, postanite najtoksičniji u školi. Mi ćemo da vam pomognemo. Ovo su pacovi okačili. Zdravo, momci. Dijana, šta je ova akademija lepotica, ha? Pa, slušaj, Smile, smislila sam akademiju za lepotice, Ljalja i Jana su nas kopirali i smislila akademiju za pacove. Devojke, što ima to potrebno, akademija za lepotice? Hoćemo da skupimo novac za cool auto. A akademija pacova je čija? Jana i Ljalja su pacovi u školi. Ovako, Smile, devojke i ja smo odlučile da ću kupiti sebi veliki auto. Mala. Predivan je, sa crvenim sedištima, ići ćemo njime u školu. Društvo, bilo bi super kada bismo se pomerili od vrata, pošto stojim tačno ispred njih. Mala, ja ću te voziti. Smile, zapravo devojke i ja smo se složile da se vozimo uvek zajedno. Za šoping, odlazak u kafeć, ali može da ideš sa nama, okej? Okay? Devojke, imam super ideju. Hajde na časove da pozovemo sve na našu akademiju lepotica pre nego što to pacovi urade, okej? Okay? Da li se slažete sa mnom? Genijalno! Bravo, devojke, pokidat ćete! Pa, devojke, idemo 11. razred. Treba nam što više učesnika. Hajdemo! Otišle su u 11. razred da pozovu učesnike. Onda ćemo mi otići u 10. 11. razrede, razočaravaš me. Zar uopšte niste učili? Učimo nastavni čemajk. Poljubac sa Dimom je bio neverovatan. Zdravo, nastavniče Majk! Imamo jako važno obaveštenje. Zapravo, mi smo u sred predavanja. Nastavniče Majk, ovo je veoma važno. Hvala, dragi ljudi, mi otvaramo Akademiju Lepotica. Svaka devojka koja nema samopouzdanje može da dođe. Da, i postane kraljica ove škole. I nije skupo uopšte. Da li je to važno? Seda, ako je preskupo, ja neću ići. Šta mogu da naučim tamo od vas? Devojke, učite da budete pouzdane u sebe, lepe, svim momcima ćete se svidjeti, postaćete kraljice škole. Znamo da to sigurno želite. Ja želim, kada počinju časovi. Ljudi, znate, biti lepi, da, vi ste već lepi. Biti lep nije karakterna osobina, nego trend. Devojke, ja stvarno ne mogu da skontam šta je to što vi govorite. Okej, kukavice, da li znaš zašto ne razumeš? Zato što nisi u našoj akademiji. Dođite na našu akademiju, samo 200 dinara i vaš život će se promeniti na bolje. I možete da osvojite bilo kog muškarca svojom lepotom. Kostija, bilo je predivno. Šta? Zelenini poljupci. Bolje Dijaninih. Kostija, da li si poludio, ne podsjećaj me na Dijanu. Šta Dima, tebi si dalje sviđa Dijana, ne brini se, ljubi se još malo sa zelenom i sve će da prođe. Pa ljudi, čekamo vas u našoj akademiji, pacova na odmoru u kafiću. Voda iz česme je besplatna.
Ljalja, samo pogledaj kako su samo slatke i lepe, a mi imamo samo parčiće papira. Mi imamo više od papirića, imamo savete kako da budeš toksičan u školi i znaš šta, sve što je slatko ne mora biti dobro. Pa, devojke, srećno nam bilo, sigurno ćemo uspeti. Ima nešto slabo kod njih. To je Akademija Pacova. Sve je slabo kod njih. Šta, devojke, gde su svi? Topla čokolada je ovde. Ajs, uskoro će stići. Akademija Lepotica. Ulaz se plaća. Devojke, posetite nas. Devojke, imamo besplatnu vodu, imamo neke cool savete, trebaće vam u životu. Dođite i posetite nas. Molim vas. Devojke. Devojke, ćao. Želimo vam dobrodošlicu na našu akademiju. Da, čekale smo vas. Molim vas, ne gledajte levo, tamo nećete biti dobro naučene. Ajs. Da, tu sam, topla čokolada je besplatna za sve. Gde ćemo da počnemo? Knopa, čekaj, sad ću ti ispričati. Budi pažljiva sa rukama. Aj, niko ne želi da postane toksičan u ovoj školi. Da li si slepa? Ne. Vozit ćemo naš auto uskoro. Besplatno! Ljalja, šta ćemo da radimo? Jel mogu da im dam ove savete besplatno? Znaš šta, Jana? Mislim da treba da uzmemo ove savete i odnesemo ih momcima. Ljalja, opet si sjajna. I neće više biti toksičnih devojaka, nego momaka. Pa, Ljalja, hajdemo. Ne, Jana, hajde da slušamo Akademiju Lepotica besplatno. Pa, devojke, sve znamo zapravo odakle počinje prava lepota jedne devojke. Sa čistom i opranom kožom. Kao moja. Dođe, Vola, zaboravila sam da se umijem. Devojke, da li je okej što sam zaboravila da se umijem danas? Julija, nemoj da vičeš, ne blamiraj se. Počinje. Julija, molim te, ne zaboravi da opereš lice večeras. I devojke, također, treba da negujete svoje lice obavezno sa maskama. I sada da čujem, ko želi da proba našu masku? Ja želim. Imam veoma suvu kožu ispod očiju. Dijana, nemoj sve maske da potrošiš. Bolje daj meni malo. Smiri se, one su platile. Pa, hajde da probamo na Gigi. Devojke, sviđa mi se puno. Mislim da sam već puno naučila. Glavna stvar mi je da mi porastu trepavice. Hajde da slušamo. Gotovo. Sviđa mi se. Gigi, treba da držiš masku 10 minuta. Pa, Gigi, uzmi je, već je u klubu lepotica. Hvala, Dijana. Uživaj. Julija, jesi videla? Gigi, želim sad ja da idem. Aha. Također, lepota svake devojke je prelepa kosa. Da. Slušaj, Knopa, ne hvali se svojom perikom. Devojke, moj savjet vama je da ne ispravljate kosu nikada. A ja sam ispravljala trepavice. Ispravljala si trepavice. Da, i ispravljala. Mi ne možemo učiniti ništa. Devojke, ne koristite peglu, posebno ne neku jeftinu. To je neprijatelj vaše kose. Devojka bi trebalo da miriše lepo, a ne da se osjeća njen smrad po celoj školi. Dakle, koristite svež i ukusan miris. Julija, izađi. Da, ja stvarno volim parfeme i razumem se u njih bolje od bilo koga. Da, Julija, dođi i zaberi. Sada ćete videti, narode, da li je Julijin ukus loš ili dobar. Ovo je voda, ne osjetim ništa. Ne, sviđa mi se. Fuj. Evo ga parfem. Julija! Devojke, da li je to dobar ukus? Julija, ovo je osveživač vazduha za ovaj kafić, razumeš li? Stvarno, ali lepo miriše. Julija, sedi. Pa ništa, devojke, naučit ćemo vas kako da izaberete dobar parfem. Julija, nažalost, ne dobija naš stiker Akademija Lepotice. Ljalja, naša Akademija Pacova je promašaj. Da, Jana, upravo tako. Moramo da smislimo nešto novo. Pa ti smisli, ja sam umorna od briljantnosti. I tako, svaka devojka ne bi trebalo da stavlja provokativnu šminku. Zato u školu nosimo blage tonove. Za žurku i izuzetak možete da koristite jaču šminku. Ajs, napravi mi koktel i daj još tople čokolade za devojke. Baš i draga. Pa, devojke, kakav je ovo sastanak? Za koga je zvonilo? Svi na čas. Mi smo Akademija Lepotica. Devojke, slušajte me. Ovo je sapun koji ne šteti okolini. Da, nastavniče Mike, zaustavite ovaj sastanak. Rade nešto nedopustivo ovde. Devojke, sve na čas. Devojke, prebrojala sam. Ovde ima mnogo. Miri, stavi to u teglu.
Pa, devojke, na sledećem odmoru ćemo da nastavimo. Ali zainteresovana ne. Želimo još, mogu li dobiti još stikera? Stiker je Akademija Lepotica. Stikeri, stikeri. Želim ja stiker. Naravno, devojke, pa smatrajte se već jednim lepoticama. Devojke, ne zaboravite da morate da platite za sledeći kurs. Oni će bankrotirati. Pa mi hoćemo novi auto. Uskoro, uskoro. Društvo, nestvarno se ne dešava. Jurite svoj cilj i uspećete sigurno. Lajkujte, prijavite se na kanal, uključite obaveštenje, čekajte još cool epizoda. Vidimo se uskoro, ćao! Uskoro ćemo dobiti novi auto. Da, svi će biti šokirani. Dijana, ja smem da zadržim ovu teglu? Baš je lepa. Merine, tegla će da bude kod mene. Devojke, ne koristite peglu, posebno ne neku jeftinu, jer to će vam uništiti kosu. A ko će izabrati najsvežiji i najukusniji? Dođavala, devojke, ali ja sam zaboravila da se umijem. O, Julija, ne blamiraj se. I ljudi, mi vas čekamo u kafi... I ljudi, mi vas čekamo u kafiću.